Yeah, amici ponovo radi, intervjui na estradi, familija i drugari, budari, zadrugari, u hotelu i u šari, sportisti, političari, i stari i mladi, neko play, neko radi. Amici show, go with the flow, amici show. Malo zdravlja, malo bluda, stiže 13. runda, brate moj, ne da zakuntaš. Plesačice, pevačice, patuci, seksi, babice, ovaj show nema granice. Amici putalice. Amici show. Dobro večer, dobrodošli, Amici Show uživo, vidjeli ste u najavi, možda ne, ali veće verovatnoće da ste vidjeli. Ljudi koji obožavate, gledate ih 20 sati dnevno, možda i 24, ako neko baš odspava, onda je 20 sati, to je jedan deo za drugara, najbolje plasiranih na Zadrugoviziji, ne svi, već su krenuli me napadaju, ali računajte sljedećeg utorka, bit će ostatak ekipe, bit će tu i Kenan, bit će Brandon, bit će Stefan, Jovana, bit će Janjuš i Maja, bit će, eto, svega i svačega. I sljedećeg utorka, a večeras tu Kristijan, Paola, Milica, svi u svom fazonu top, pričat ćemo Kristina, Rialda i Bora. Jeste dobro ljudi, da vas pitam, pre svega? Odlično. Okay, ti si se malo povredio, ali si u redu. Jes, da. Pa kad si pravio haos na Zadrugoviziji, ali dobro. Ide i sanirat će se. Da, saniralo se. Dobro, jesi zadovoljan nastupom? Komentarisat ćemo ih. Pa nisam. Ne? Ne? Moglo je bolje? Moglo je najbolje. Moglo je najbolje. Ali eto sljedeće. Dobro, bit će. Bit će. Paola, ti, nisam te prepoznao, imaš novu kosu. Da, novu kosu, malo nešto novo. Ovo, pa ja sam jako zadovoljna nastupom na Zadrugoviziji, iskreno. I ja i Milica i Monika isto bila zadovoljna, ona sad nije tu, ali nama je bilo top. To je najvažnije. Milice. Nama je bilo super, eto im bilo je par nekih greškica, izgleda mi koji hoćemo, to izgleda super, uvijek nađemo neku manu, ali eto, bilo je dobro. Pa dobro, vidite, nije to u sve uslove kojima se to dešava, mislim da je bilo super. Tako je. Ali večeras ste mi se super obukli za sve ove što sam pripremio igre i sadržaje. Adekvatno. Adekvatno, ali dobro, to i jeste fora da malo vas stavimo u neke neobične situacije. Kristina, ti si ušla, uklopila se jako brzo. Pa jesam, da, zadovoljna sam kako sam se uklopila, nisam očekivala da će tako biti i da će ostati čak toliko. Eto, čime si to privukla pažnju da ostaneš čak toliko? Pa ne znam. Da, dobro, ok. Rialda, večeras si u toj zanosnoj svetloljubičastoj kombinaciji, ako nisam omašio boju. Lavanda. Lavanda. Lavanda je u pitanju. Ti i Kenan, kako ste? Hoćete se pomiriti? Opa, da će Bog, šta znam. Pa sad smo malo na hlađenju, inače sutra nam je pola godine. Tako je. Eto, vidjet ćemo. Kako možda na hlađenju kad ste u istom prostoru? Pa, nekad je toplo, nekad je hladno. U pauzama za spavanje je hladno, sad je premjestio se u drugi krevet, a onda umeđu vremenu dok su ove dnevne aktivnosti, tad je vruće, tad se prepiremo, svađamo, ali generalno... Frižider, da će Bog da se ispegla situacija. Ajde, da će Bog. Normalno, i Salvador, Bora, Marinković. Znači, stvarno, brkovi su fenomenalni. Kao da su veštački, a nisu. Prirodni, evo, to su moji. Malo sam ih još iskratio. Ogi, eto, dobroveče svim gledocima, dobroveče tebi. U svom fazonu. Vidiš. Imaš neki dobar vid za mene na početku, pre nego što krenim s pitanjima i kakvim starima? Pa, šta da ti kažem, Ni ja nešto nisam dobar sa vicevima. Mogu jedan za cigu da ispričam? Pa ajde, može. Ušao ciga u kafanu i nosi jednu papuču na nozi, kaže Šanker. A od ciga, bre, pa gde si izgubio papuču? Šta je izgubio, našao? Okej. A imam još jedan za tu, eto. Bio brat ciga u Milanu. Ulazi u prodavnicu da on bude gospodin i kaže on kao, znaš, buongiorno.
oni njemu bonđorno, znaš kao. On kao, šta sam čorno, tek sam ušao. Dobro, okej, lepo. Prve su pitalice, šta bi radije da vas naviknemo da će ova emisija biti nenormalna kao i sve. Kristijane, šta bi radije? 10 godina u zadruzi ili godinu dana u zatvoru? Godinu dana u zadruzi. Ne, čekaj, 10 godina u zadruzi? Godinu dana u zadruzi, pa treći odgovor. Aha, godinu dana u zadruzi. Dobro, ovo su te teške... Evo još jedno, vrlo prosto. Da. Da li bi radije da ti osvojiš 100.000 evra ili tvoj najbolji prijatelj 500.000 evra? Ovo drugo. Najbolji prijatelj 500.000 evra? Pa da ću ti bar 100. Pa bez pola. Jel' taj fazon? Da ću ti bar pola? Ma da. Ma ne, nije taj fazon. Nego što da ne. Naravno, bolje drugo. Da 100 zaradim i ovako i onako, a on 500, ono, bit će greb Zagreb po meni i još ovako samostalan i odmah. Dobro. Kristina, šta bi radije? Da se do kraja života kupaš potpuno obučena ili da ideš u prodavnicu gola? Da se kupam potpuno obučena. Stvarno? Pa da. Do kraja života? Ne. Ipak u prodavnicu. Hvala Bogu, do prodavnice gola, jer ne možeš istuširaš kao čovjek. I da li bi radije da imaš 1.000.000 evra na računu ili beskrajno znanje o svemu na svetu? Beskrajno znanje o svemu na svetu. Onda mogu da imam 1.000.000 na računu. Dobro, ne razmišljaš loše, brzo si, dobro. Paola. Uf, ovo je prvo malo čudno pitanje, ali s obzirom koja ekipa radi u novoj emisiji, nemojte ništa ovo čudi. Da li bi radije provela noć zakopana u sanduku pod zemljom ili provela godinu dana u zatvoru? U zatvor. Klaustrofobija, ovo zakopavanje. Neću me pitala kakvi su zatvori. Ne znam za Hrvatsku, ali sam... Lađić je imao neki nagovištaj. A sve u detalje ima me pitala. Ko da se priprema za zatvor. Pa ko zna, možda jednog dana se nešto desi, ali ovaj je u zatvor 100%. A ja tehnički. Zato što vam je najgore nešto za pica kopan živ, to mi je... Da je stvara grozno. Ja tehnički da ti kažem da je ovo gore od zatvora. Zadruga je gore od zatvora. Stvarno? Pa prvo imaš više prava. U zatvoru? Pa da, svaki dan telefon, svaka 3 mjeseca hoklica. Ovdje možeš svaki dan hoklicu, što je problem ako se organizuješ? Ako imaš kršte. To je tačno. Paolo, drugo pitanje. Da li bi radije pojela 20 živih jaja ili jedno živo pile? 20 živih jaja. 20 živih jaja. Lako. Ok, idemo dalje. Rijalda. Da li bi radije imala seks sa najlepšom ženom ili najružnijim muškarcem? Sa najlepšom ženom. Hvala Bogu. Stvarno? Da. To znači da... Jednom se živi. Ovo je dobar odgovor. I drugi. Pazi sad ovo. Da li bi radije... Da postaneš, i ja da tebe pitam. Aha. Najpopularnija pevačica na Balkanu ili da ostaneš s Kenanom? Aj šator odgovor. Da li bi žrtvovala? Najpopularnija pevačica na Balkanu. Okej. Sad si iskreno. Milice. Malo si kasno. Šta bi radije? Brak s Borom ili respektabilno 3. mjesto u zadruzi? Brak s Borom. Stvarno? Wow. Drugo gluplje pitanje onda. Da li bi radije imala dlakavi mladež na bradi i jedan bez dlaka, ali preko pola zadnjice? Bolje ovaj na bradi, možda se skine hiruški. Dobro, ajde. Ajde, prihvatit ću. Boro. Da. Da li bi radije najveći hit leta 2021. na Balkanu ili Skladnu vezu s Milicom? Da li bi... Da li bi radije hit leta 2020? Naravno da bi hit leta, jer već mi imamo Skladnu vezu. A devojka se odrekla 3. mjesta zbog braka. Braka, to je brak, ovo je veza. Ali mi ostajemo i dalje u vezi, mi smo već u Skladnoj vezi. Dobro, Boro, okej. Drugo pitanje. Da li bi radije da izgledaš 20 godina starije od struka nagore ili od struka nadole? 20 godina starije. Pazi šta ćeš kažeš. Gore briga, dole razbi briga. Kako, mislim? Pa... Skineš se i 10-20 godina starije od struka nagore ili nadole? A bolje dole, ne vidiš. Bolje dole, da, bolje dole. Stariji? Pa kako, mislim... Dobro, Boro, okej.
Znači, ipak je fokus na karijeri, definitivno. Samo ovdje ja da kažem da si rekao prvo mesto, onda bi birala prvo mesto. A pošto je treće... Treće zna da nema nagrade. Ne volim treće, tako da da si rekao prvo mesto, vjerojatno bi izabrao prvo mesto. A nije, dobro, ona je sad to tako rekla, zato što sam ja odgovorio. Mi smo već u skladnoj vezi, Bogu hvala, sve je kako treba, ne svađamo se, što bi sad nešto ja kvario. Razumeš? Dobro, okej. Evo, brzo table za jednu, molim, evo, Kristine, podeli svakome po tabla, flomaster i sunđer. Dok vam ovo delim, idemo na sponzore. Tijana, dobroveče. Dobroveče, dobroveče za drugari, čestam na pobedi. Hvala. Izdržite još malo i onda super finale, nadam se. Da krenemo sa našim prijateljima, našim dragim sponsorima, tu je Metro Obuća, za vas su spremili novu kolekciju, tako da posjetite njihov sajt ili Instagram profil i vidite o čemu se radi. Soccerbet, naravno, lider u priređivanju sportskih igara i ove večeri ćemo nekog obradovati, nadam se. Hvala ja. Zinamik, ukoliko ste umorni, ukoliko idete na neki put ili učite, spremate ispite. Da, to je idealno... ova stvar, to ću vama da dam, švajcarski proizvod. Idealno za koncentraciju. Na bazi lista manga, ili prašak, ili tableta. Ako taman ste zaboravni, nešto smuči, niste u fokusu, da budete budni cijelu noć, da budete jaki za stolom. Fenomenalna stvar. Možete uz ovo i kafu i sve, tako ne smeta. Je. Za naše drage dame, Bio Intima, to je probiotik koji rešava sve crevne, vaginalne i urinarne probleme ukoliko ih imate, a i divna prevencija. Tako da, Biota Intima, tako je, tri stvari, jedno i za dame. Ovo ću vam dati, pa... Sigurno će vam pomoći. A pošto stiže leto, tu je i Skinny Max, naš stari prijatelj, ponovo sa nama. Skinny maksimalno uz ovu inovativnu formulu za mršavljanje. Ovo je bilo ludilo za mršavljanje. Dakle. Znači ovako, skenirate ovaj QR kod telefonom, imate aplikaciju na telefonu i onda vas ta aplikacija govori popi da danas crvenu, popi zelenu ujutru, samo jedna dnevno. I govorim šta da jedete u toku dana. Tako. I možete skinete nevjerovatnih do 10 kg za 20 dana. Daj to nama ovdje. Tako je da se spremite za leto. Dozvole, podoro bez telefona i to ovako ne osjeća. Pa jedan dan crvena, jedan zelena, crvena, zelena i to je to. Miksajte. Tu je Jana Life bolnica. Pitali ste me šta je ovo. Već ste pipkali. Znači, opšta bolnica, majstori. Ne samo plastična hirurgija, nego prosto, eto, Kristijan se povredio, pa fizikalno neka terapija, ako nekom zatreba. Da, za dame, ako budete htjele neke korekcije, ulepšanje, bilo koje vrste, ne samo grudi, kad odlučite da ostanete u drugom stanju, dobit ćete vaučere, pa kad izađete. Tako je, Comtrade Tesla uređaji, zbog našeg ovog dragog... Mali R2D2 iza mene jeste. Jeste, zato nam je čist vazduh ovdje i ko ima problema sa nekom alergijom, idealan je za vašu kuću, ne čuje se. Što je vrlo bitno, a radi. Tu i VTF radio, naravno Afrička šljiva, Globatel, novi operator, Pink Taxi, da se njima stignete svuda na vreme, Waikiki, ako želite da izgledate kao ognjen, na primjer. Loca.w.com za online priču. Tako je, Wizard, koji je zadužen za cijelu ovu rasvetu, LED ekrane. Da, i... pioniri u svim tim LED ekranima i zadužen za sve efekte u ovoj emisiji, za stage i za sve ovo što ste viđali od kompeta, dimova, ludila, ma sve živo. I naravno Cargo Butler. Tako je, mislim da smo sve rekli.